On će se sastojati iz dva dela, dakle od 18 do 21 će biti sportski deo i predstavljanje organizacija, bit će ekološke radionice, radionice znači vezane znači za zdravlje i od 21 čas do ponoći će biti dakle muzički performans, akustični. Imaćemo priliku da ugostimo Kralja Čačka iz Beograda, a njemu će prethoditi lokalna podrška naših lokalnih muzičara, dakle Tijane Vladić i frontman grupe Pionir 10 Miški. Znači oni će biti lokalna podrška Kralju Čačka, a od ponoći do 1 ćemo imati priliku da slušamo dakle dva DJ-a koji će završiti dakle ceo taj program vezano znači za Dan mladih, DJ Nox i DJ Boćko.